Hej, dobrodošli u Ikeu. Ja sam Nevena. A ja Luka. Gde je Jelena? Zdravo svima, ja sam Jelena. A ja Mi smo deo i Talent Factory i ovde smo da bi stekli praksu. IKEA je jedna od najvećih korporacija na svetu. Ona je toliko značajna da svako od nas ima makar jedan komad nameštaja. Bilo to sveća ili termostat za kafu. IKEA-ina misija je da učini život boljim mnogim ljudima. Zaposleni u IKEA lako prihvataju nove ljude i poštuju različitosti. Bez obzira na to da li ste studenti ili imate radno iskustvo, možete biti sigurni da će vaše veštine biti usmerene u pravom smeru. Bez obzira na to da li ste studenti, Koliko smo zagolicali vašu maštu i naveli vas da razmislite o mogućnosti godinu dana u stručnoj praksi u IKEA, treba da znate sledeće. IKEA traži studente završnih godina. Da, upravo tebe. Potrebno je osnovno znanje web analitike, user-centric web sadržaja, kao i želja za daljim napredovanjem. Da li možeš složene probleme i procedure na jednostavan način da rešiš? Imaš li analitičke veštine i sposobnosti rešavanja problema? I engleski jezik je veoma važan jer u Ikei rade ljudi iz čitavog sveta. Da li smatraš da posjeduješ dobre komunikacione veštine? I ne manje bitno, potrebna je zainteresovanost za funkcionisanje web sajta iza kulisa, koji je to proces uređivanja i postavljanja web sadržaja, poznavanje digitalnih medijskih kanala, kao i osnove web kodiranja. Sve što treba da uradiš je da napišeš CV i snimiš video u kojoj ćeš nam pokazati zašto si baš ti poseban. Objasni nam zašto baš ti želiš da postaneš deo našeg tima. Godinu dana prakse. Fleksibilno radno vreme kako bi se posvetio praksi i fakultetu. Sticanje novih znanja i veština u trenutno najtraženijim poslovnim oblastima. Mogućnost za dalji razvoj i puno zabave. Rad u IKEA pruža veliki broj mogućnosti za razvoj, a to je za sve studente veoma bitno. Čekamo te. Prijavi se. Kako bi se posvetio praksi i fakultetu. Godinu dana prakse.